Šta nisi htjela reći javno? Je li zato što te sramota javno da slažeš, jer i sama znaš da je pričala samo uopšteno o razvodu? Ne, nisam rekla zato što nisam htjela da komentarišem to uopšte. Ove, ja sam to veče, zbog toga sam i bila malo, zbog toga sam imala snove. To veče sam, to je bilo veče kad idem za potrčka, ja sam baš bila onako, vidjeli su svi u kakvom sam stanju bila i lega sam spavam samo u svom krevetu, on je otišao da spava, bilo mi je onako lepo, ja vas sam uspela da se saberem i da zaspim bez ičijeg razgovora i ne kažem čega još. I zaspala sam i on trudko me probudio, glasovi su bili tu neki, ja sam se osvrnula na to i Kija sela na, ne znam čiji, da li Milanov krevet, Bori, nebitno, oni su pričali o slobi i ja sam bila pozvana, o Bože, dokle više, ono, ne mogu da spavam, moram da slušam o slobi priče. I bila sam pozvana, jel moguće, i baš sam se iskreno bila iznervirala. Nije ušte bitno o čemu ona pričala, on je bio tema. Ja vas sam čekala samo da se to završila. Kad se završilo, ja više nisam mogla ni da spavam. Ja sam opet počela da razmišljam o nekim stvarima, opet da ubijam sebi, opet da ubijam glavu, zašto, kako, kada i tako dalje. I imala sam nisam cijelu noć spavala i zato sam, bila sam loša ujutru i Jackson i Milan su mi pričali da razgovaraju sa mnom. Iskreno mi pomogli su mi dosta. Jer meni ičega treba neko ovdje malo nekad da onako da me pogura. Da ne pogura, nego da me onako malo po glavi, sa zonu, alo, devojko, svesti se ono više, nego i očigledno o čemu se ovdje radi. Tako da hvala im na razgovoru, u svakom slučaju, i to je to. A nema, nisam rekla šta, jer nije ništa bitno, nebitno o čemu je pričala. Poenta je bilo da je bilo on tema i da je mene to u tom trenutku još više samo...